Dobar dan i dobrodošli. Danas ćemo igrati parkour, ali ako umrem, video se završava. Dobro. Šta ste za ovo slamke? Ja treba postanem 79 robuksa. Krompirići. Gdje sad? Već treba da svim. Ko mi kaže? Aha, treba da svimujem. Pa vratit ću se dok se svimujem. Ok, sljedeći idemo kroz portal. Aha, treba ovdje. Aha. Zašto kad mogu ja samo ovo? Vidi, ne moram ni da skačem. Nisam umro ni jedan put za sada, mnogo dobro. Evo. Svi koji rade ovaj challenge uvek umru. Šta ovaj hoće? Ma easy. Druga šansa. Kako sad? Ok, druga šansa. Ovo je zadnja šansa. Ako umrem, završava se. Ajme, this way! Što bežimo od krompirića. Easy. Vidjet ćete na kraju kako sam plivao. Pa kako sam plivao i skipao da ne možeš da umreš. Lucija snjužela. Da budem pažljiv. Ajde bre. Easy brate. Ja sam na 18. stage-u, drugi sam na tabeli, to je dobro. You spin me. Kako ovo lako. Kako mislite da je ovo lako? To je onaj znak medunca. Šta ste mislili da će sad zapadnem? Toliko si mali.